Moda nije nešto što postoji samo u haljinama. Moda je na nebu, na ulici, moda ima veze sa idejama, načinom na koji živimo, onim što se dešava. Svi smo mi deo mode, neko na ovaj, a neko na onaj način. Ja sam Danijela Kremić, a vi gledate emisiju Život kao takav. Vreme je za injekciju glamura. Ulepšajte svoj dan tako što ćete upiti ove inspirativne, često divne i poetične citate nekih od naših omiljenih ljudi koji su ikona stila. Vreme je da vam predstavim svoju prvu gošću. Ona je novinar, književnik, vlasnica kompanije, žena koja će nam večeras odgovoriti da li će lepota možda spasiti svet. Ona je jedna od najzanimljivijih žena Beograda, čiji bi život teško stao u jednu knjigu, a sofisticirani stil odevanja u jedan plakar. Uradila je mnogo, naročito u vremenu kada je preći preko granice i afirmisati Srbiju u dobrom svetlu bilo gotovo nemoguće. Upoznala je mnoge važne osobe, uključujući i bivšeg američkog predsjednika Donalda Trumpa. Predsjednica kompanije Miss You, novinarka i autorka brojnih televizijskih emisija, Vesna Devinča. Draga Vesna, dobroveče, dobro mi došli, poštovanje moje vama. Nadam se da vam je udobno i lepo ovde kod nas u studiju. Divno, eto, baš sam počastvovana što smo među prvim emisijama ovde vaši gosti. Hvala najlepše što ste se odazvali pozivu. E sada vidite, ali vam se dopada ovo naše drvo? Baš sam sa našim drugim gostom razgovarala o tome kako me to podseća na ono rajsko drvo, rajsko stablo. Tu bi po mom mišljenju trebalo da vise paradajzi, pošto je, znači, raj se kaže paradajz, tako, na engleskom jeziku. I sigurno je to bio paradajz, a ne jabuka koja je u stvari ostala u Bibliji kao glavno voće, ali eto... Može i naranđa. Nešto, da, može i naranđa da zamenim. Može i naranđa, ali da vidimo da li je neko rajsko pitanje ovde za vas postavljeno. Jeste spremni da odgovorite? Da, da. Ovaj naš plod vam donosi jedno interesantno pitanje. Sad ću pročitati, samo moment, da vidimo šta kaže. Vaša omiljena misica, naša naravno, je... Mnogo ima uspešnih lepotica, zvaničnih lepotica Srbije i Jugoslavije. Evo da pomenem nekoliko, neka mi druge oproste što sam mesto u brzini zaboravila. Sanja Papić ima najveću agenciju za Maldive u ovom regionu. Jako uspešna devojka. Jelena Mandić, dizajner iz Kana. Kokotovićka Aleksandra Čuvina, slikarka. Da pomenem mnogo glumica koje je iz kompanije izašlo. Mirka Vasiljević, Nina Seničar, Milica Tomašević, Bergam, Marija Bergam. Sve su to ličnosti koje zaista ostavljaju trag. Već su napravile karijere zavidne u umetnosti. Da na kraju pomenem i našu Anju Radić, koja je bila PR Novak Đoković centra, koja je ambasador Ceptera, koja sad trenutno snima u jednoj glumijenoj seriji. Tako da, ne znam, eto, to sam na brzaka se setila, jel? Mnogo ima uspešnih devojaka iz naše kompanije. Hvala vam, razgovarat ćemo na tu temu još. Ja sada treba da predstavim mog sledećeg večerašnjeg gosta. Moramo da ga pitamo da li je neophodno da pratimo i slepo pratimo svetske trendove da bismo bili in, kako se popularno kaže. Zasigurno jedan od najcenjenijih i najpriznatijih modnih kreatora Srbije je večera sa nama. Jedan od naših najpoznatijih kreatora, a za 35 godina karijere, slavu je stekao i izvan Srbije. Naročito u Rusiji, državi koju, kako kaže, neizmerno voli. Upravo je tamo proveo deo 90-ih godina. Dok je ceo svet o nama izveštavao negativno, Rusi su ga dočekali raširenih ruku, te on može da podvuče posebne paralele između naše situacije krajem prošlog milenijuma i njegove danas. Sa nama je modni kreator Saša Milojković. Saša, dobroveče i vama, dobro mi došli. Dobroveče, hvala najlepše na pozivu. Hvala vama što ste došli. Da li ste lepo raspoloženi da pričamo na zaista jednu lepu temu? Sa velikim zadovoljstvom. Evo, pre nego što vam uberem ovaj jedan plod i postavim pitanje, ja moram da vas pitam, da mene ocenite. Da li ovaj
Stil moj večeras u redu, a pitaću i sledećeg da gosta. Jel sve na svom mestu? Da, sve na svom mestu. Božansvena haljina, lepo kroja, lepe linije, stroge sa tim naglašenim rukavom, pliš materijal koji ja volim i vi imate tu neobičnu... Sami ste rekli da sam jedan dobar deo svog života proveo u Rusiji i vi zaista imate tu neku lepotu koja me podseća na... prelepe ruske moje prijateljice. Opa, baš vam hvala. Saša, hvala vam puno na ovim divnim komplimentima, ali moram da uberem iza vas jedan plod i da vam postavim jedno pitanje. Vidjet ćemo šta su kolege pripremile za vas. Samo sekund, da odmotam papirić. Naša najbolje obučena javna ličnost. Pretpostavio sam da neće biti lako pitanje. Zaista... To bi bio onako kao Sofijin izbor, film čuveni, je li tako, kad morate da odvojite nekoga... Ja mislim da mi inače imamo jako lepe i jako lepo obučene javne ličnosti. Uopšte naše žene u Srbiji su prelepe i zaista uvek, od kad se ja bavim modom, zaista uvek sam mogao da kažem da su naše žene lepo obučene i da se savršeno snalaze. Verujte, ne bih mogao da... Bilo bi nepravedno da samo nekoga izdvojim. Ima zaista puno, puno lepo i lepo obučenih žena sa stilom pametnih, obrazovanih, lepih, tako da... A možemo li makar top 3, ako nećete baš jedno? Pa ne bi bilo fair. Ne bi bilo fair. Dobro. Hvala vam puno. Udobno se smestite i uživajte. Na moje veliko zadovoljstvo, gost emisije Život kao takav je još jedan sjajan modni kreator koji definitivno kreira sa puno ljubavi, ali i smelosti. Lepota nije deo samo njegovog stvaralaštva, već mu je potrebna u svakom aspektu života. Koliko je izazovno bilo pronaći lepotu tokom 90-ih godina, kada je toliko ružnog isplivalo na površinu, i da li je možda baš zbog toga lepo i dobro moralo biti sastavljeno u prvi plan? To pitamo iskusnog umetnika i modnog dizajnera Batu Spasojevića. Bato, dobroveče i tebi, dobro mi došao. Dobroveče, hvala, bolje staž. Ko bi rekao da iza tebe stoji toliko decenija karijere, ti zaista izgledaš kao večiti mladić? Hvala, hvala puno. Pa to je zaista često pitanje. Sam sebi kad postoji, kad kažem 30 godina rada i 25 godina brenda, zaista je, što kažem, ogromno jedno vreme i za mene, ali rekao bih i nadam se uspešnog, tako da se ne plašim, a... Samim tim mislim da i to donosi taj neki dobar izgled. Znaš, kad si zaposlen, kad radiš, kad imaš tu dobru energiju, apsolutno mora dobro i da zračiš. Ako se ne plašiš izazova, pretpostavljam da se ne plašiš ni ovog večerašnjeg pitanja, koje berem sa ovog našeg plodonosnog drveta. Naranđi. Jeste. Jel voliš da jedeš naranđi? Apsolutno. Sviđa mi se zato što je to egzotično voće, pa ovako, što kaže... Naša najgore obučena ličnost, odnosno, hajde, najlošije stilizovana. Je li ima dosta? Neću reći na to, neću odgovoriti. Budi diplomata, Bato, pa... Da, da, da. Možda mi preodgovori na Sašino pitanje. Dobro, može, evo, da zamenimo. Ne, pošto je ovo, kako da kažem, vremeplov, tako mi se koje kažem, modni vremeplov, ja bih se vratio za mene, jer zaista, ako pričamo o ženskim osobama, Tamara Bakić je bila osoba koja je uvek bila šik odevena, obučena. To je bila jako veliki utisak kada je moda u pitanju, kada je odevanje u pitanju i kada je stil u pitanju. A što se tiče, sad smo pričali neki 90-im tamo, ja opet kažem vremeplov, što se tiče muške strane, Oliver Mandić je za mene ostaje isto snažan utisak kao i jednog dečaka koji je razmišljao da će jednog dana biti to što jeste. Dobro, da čujem ocenu uvečera za moj styling. Sjajno, monumentalno, jako, crno. Znam ko te je stilizovao, tako da tu nema greške. Hvala puno. Uživat ćemo svakako večeras. Dragi gledaoci, udobno se smestite kraj vaših malih ekrana. Večeras vas vodimo kroz jedan pravi modni vremeplov. Počinjemo. Dobroveče još jednom, dragi moji gosti. Nadam se da vam se dopada večerašnja tema. Verujem da ćete se odlično snaći.
Nadam se da neće biti teški zadaci. Obzirom da, mada nećete da nam otkrivate ko su najbolje obučene, možda je lakše, nećete da nam otkrijete ko su najlošije, stilizovane. Kako ćemo onda znati šta trebamo da promenimo ako ne dobijemo odgovor ko je loše obučena? Pa to je otprilike doktorska etika nekad o pacijentima, koje doktori nikada ne govore, mi o klijentima, ali u stvari kroz savet prepoznaju se oni koji greše i prepoznaju se oni koji se... koji se dobro oblače, odnosno... Koji se kreće u pravom pravcu. Ja mislim da treba definitivno napraviti odmah razliku između mode i stila. Moda se kupuje, a stil se stvara. Sa stilom se rađa. Ja bih rekao, čovjek se rodi sa stilom i onda tokom života ide na dogradnje. A baza neka, ja mislim da je predispozicija i da se sa tim rađa. Znači, ipak je, to je malo porazno, malo je porezno, znači da je to talenat, stil je talenat, a ja bih rekla, ipak se može nadograđivati. Ne, apsolutno, nadogradnja postoji, ali baš da neka mora da postoji. Postoji nada i za one koji nisu rođeni sa stilom. Ali mora da imati nešto u sebi da bi ga nadogradili. Isto kao slikar ili bilo koji muzičar, bilo koji ume glup, mislim, postoji neka predispozicija koja se stiče rođenja. Znam sigurno da vas dvojica može da kažete, posmatrajući određenu ličnost, da date uputstva. Uputstva za kreiranje stila te ličnosti. I da ona osoba koja to prihvati, razmišlja, počne da se kreće u tom krugu. To je u stvari naša misija i zadatak, da se zaista prilagodimo i individualno. Imamo pristup svakoj osobi da je kažemo koje su mane i u kom pravcu bi trebalo stvari da se prevaziđe mane i da se ide kako dužeš što kvalitetnijem odevanju. Dobro, malo čas mi... To se poštoje, u stvari, ja se izvijem, da to se poštoje nečija ličnost, individua. Znači, mi modu koju predlažemo, da li je to moda, da li je interijer ako nekome stane radimo, znači, mi se trudimo da sagledamo tu osobu, da vidimo u čemu bi se ona prijatno osjećala, jer, znate, sve je uzaludno. Ako vi nekome predložite neki styling ili interijer kuće u kojoj će živeti, a gde se neće osjećati prijatno, da bi se čovjek osjećao sigurno onome što nosi, gde se nalazi, znači mora prevashodno da mu je prijatno da li taj komad odeće ili taj interijer. Tako da, znači, kreator, dizajner interijera moraju da pročitaju klijenta, osobu sa kojom sarađuju, da bi adekvatno predložili nešto i što bi ta osoba prihvatila bez nekih velikih teškoća u čemu bi plivala savršeno, odnosno dobro se osjećao. Pato, ti si malo čas rekao zapravo da je jako bitno da slušaš šta ti neko govori. Neko ko ima iskustva kao vi u ovom poslu i da ukoliko želiš da napreduješ i izgradiš sebe, da je potrebno da saslušaš dobar predlog od stiliste, modnog kreatora i neko ko se bavi godinama tim poslom. Tako je, tako je. Pa je Sale lepo rekao, baš upravo, baš je lepo, što se kaže, konkretizovao neke stvari. I jako je bitno slušati. Mislim, ako si već došao tu da potražiš neko vreme kvalitetno, došao si ne samo da kupiš taj jedan određen komad garderobe iz najnove kolekcije ili već, šta ju ponudi, nego da zaista primiš jedan dobar savjet, dobiješ jedan dobar savjet, da to upiješ i da to, kako da kažem, na neki način usvojiš. Mi smo često psiholozi, stvarno. Ja kako sam vrata, kako mi neko hotelje uđe, ja tačno vidim nekako šta bi njemu trebalo, u kom smislu bi trebalo da ide, da vidimo šta bi on treba to da ponese, ali i kako da mu priđem kroz priču kako da on to prihvati. To je jako, jako bitno. Kažem, zaista, vrlo jedan zahtevan posao. I zato sam često u ateljevu i zaista odvojim jedno ozbiljno vreme da bi svakom klijentu, svakoj osobi zaista individualno imao pristup sa njom i dao joj maksimum od sebe. Ali mislim da treba umeti oteti se modi, koja je vrlo agresivna, da bi došla do svog stila. Naprimjer, boja. Mi smo svi u crnom, skoro svi smo u crnom. Tako je, to nismo. Što bi rekao da moj sagovornik, Sir James Mancham, koji je bio prvi predsjednik Sejšela, on je rekao, vidi Vesna, kaže, mi smo svi na zapadu, misli se Evropa, misli se Amerika, u crno-beloj nijansi boja. Afrika i dalje je u boji, Azija i dalje je u boji, i Južna Amerika i dalje je u boji. Znači, očigledno je taj trend u koji smo mi usišli crno-belo i između, ne znam koliko nijansi sive, jel tako, da se
vratimo na onaj čuveni film i knjigu. Znači, treba se oteti jer očigledno, i sad tu uvodimo sad neke druge kriterijume, da svaki čovek prema svojoj auri ima u suštini inicijalnu boju koja mu najviše odgovara. I onda na osnovu te boje može da konstruiše dalje. Apsolutno. Ja bih se samo nadovezao. Sejšeli sami po sebi imaju taj kolorit drugi, drugačiju klimu, drugačiju prirodu. Manifestacije koje se održavaju isto, znači sve traži i drugačiju tradiciju i kulturu. Tako da crna boja nije toliko zastupljena Evropa. Na sreću, ja volim crnu kao neutralnu boju, jer ona zaista onako je kao paspartu za sve drugo što... Za svu drugu nadogradnju. Međutim, razlike su podneblju, kulturi, Evropa, počevši od kraljevskih porodica, oko prijema, svega. Znači, crna ima svoj neki protokolarni deo koji je potpuno drugačiji tim zemljama kao što su Sejšeli. Isto kao što mi žalimo, recimo, isto crnom bojom, oni žale belom bojom. Različite kulture su i... Ali da pomenemo Audrey Hepburn, koja je ikona stila. Ona je, ja sam čitala knjigu u kome je uprli govorila o tome kako je ona otkrila svoj stil. Kako je ušla u tu priču? Žiberdi i Živanši. Dobro, ovako su joj pomogli, ali ona je rekla u jednom situaciji da je ušla jednom prilikom u svoju ogromnu garderobu i videla bezbrojan broj haljina i mogućnosti za tog dana obuče i shvatila da više ne može da izdrži oblačanje koje traje 2 sata. I da je shvatila da mora da pojednostavi, da ubrza to oblačenje, taj svoj izgled. I onda je došlo do te male crne haljine i do tih bisera i do svega onoga što u stvari potom promovisala. U stvari da, u stvari nije ona ni izmislila malo se niko. Chanel, ako možemo da kažemo. Božanstvena jedna scena iz njenog života je bila. Nalazi se u Maksimu, čuvenom restoranu, nalazi se Chanel, susreću Chanel i Poirot, koji je do tad bio onako sultan mode, potpuno onako zlatne, u kamenju, teatralne, a ona u maloj crnoj haljini, samo bele manžetne, nisku bisera i puši. I on je pitao onako, izvinite, a za kim žalite gospođice Chanel? A ona je divno rekla, za vama, dragi gospodine, jer vaše vreme je prošlo, a moje tek dolazi. Božan se na anegdote iz njegovog života. Vesna, moram da vas pitam kakva je veza Nikola Tesle i vas? Ne znam da li može da se ovo zoomira, da se vidi. Uspeli smo, krenuli smo u realizaciju jednog velikog projekta vezano za Srbiju, a to je Tesla Fashion, znači Tesla moda i brenda To Be Tesla, u stvari jednog pokreta. Krenuli smo u Parizu pre neki dan, znači imali smo jednu veliku manifestaciju, znači baš posvećeno visokoj modi i vezano za Nikolu Teslu. Znači, ceo dan srpske mode koji je bio u rezidenciji naše ambasadorke Ane Hrustanović, u rezidenciji koja zaista pleni svojom lepotom, nalazi u centru Pariza, posmatra Eiffelovu kulu. Znači, to je jedna atmosfera palate koju je kupio za nas knez Pavle Karađorđević, fantastična, i u tom ambijentu smo hteli da, dakle, promovišemo Teslu kroz modu. I mislim da moda mora da ima tu vrstu smisla. Znači, kroz modu možemo da promovišemo đavola, a možemo i anđela, kakav je bio Tesla. Ima onaj divan komad koji se zove Tesla ili prilagođavanje anđela. I mislim da smo uspeli kroz 4 kolekcije. Jednu je radio Bata Spasojević, Mladen Milivojević Baron drugu, Jelena Mandić, jedna od naslednica Tesle, pošto je Teslina majka Đuka Mandić. I Dejana Milosavljević je radila skulpture Tesle, jer je napravila haljine povezane sa njegovim izumima. I pred jedno 350 duša koje su došle tu da to sve gledaju, većinski bilo je svega 30-40 Srba, ostali su bili, viđenih Srba, ostali su bili iz sveta mode, iz sveta diplomatije, medija, bilo je 25 kamera. I mi smo faktički kroz modu uspeli da plasiramo u svet ideju da je Tesla Srbin, da je Tesla ono što jeste veliki vizionar i naučnik i čovek koji dobija sve više i više, ne samo ovom fantastičnom idejom Elona Muska da ime
kolima Nikola Tesla, pa mnogi Amerikanci misle da su Tesla kola, auto. Ali nisu, i Elon Musk nekoliko puta već na svojim društvenim mrežama profilu govori o Tesli. Tako da, eto, znači, moda je u funkciji promocije nekih divnih vrednosti srpskih kulture, tradicije, istorije. I mi smo od 2016. godine, baš u rezidenciji, počeli da radimo svake godine Serbian Fashion Day. Znači, to je visoka moda posvećena tradiciji, istoriji i kulturi srpskog naroda. Spomenuli ste Pariz maločas, imamo sjajan video materijal, je li tako? Da, volila bih da to... Naravno, možemo, koje ste vi doneli, možemo da pogledamo, da se slažete. Here you cannot avoid looking around, taking a deep breath, breathing in thus all the magic this space and our country, Serbia, bring. Dear friends, this evening is dedicated as well to those who have embarked on a challenging and risky journey to express their dream about Tesla. Hvala, Vesna, za ovaj divan materijal koji ste nam donijeli. Bato, moramo da spomenemo reviju koja se nedavno dogodila. Da čujemo kakav je osjećaj bio da se ponovo predstavi nešto onako sjajno i veličanstveno. Pa, fantastično, zaista. Prvo moram kažem da Vesna zaista ima i fantastične ideje. Da ne kažem lude ideje. Zaista, i sad to treba pratiti. I jako mi je drago da sada je... Treći put, ja mislim da smo se našli ovde u rezidenciji, ovaj prelepom prostoru, zaista moram da kažem, zaista izuzetan prostor, i da sam pokazao kolekciju 369. To smo zajedno, spontano smo došli do te ideje, u stvari šta bi ja trebao da uzem to od Tesle i šta bi to bio neki moj znak ove cele kolekcije, i složili smo se da bi to zaista trebao da bude taj broj 369, koji je Tesla rekao da je ključ univerzuma. Inače, moje kolekcije, mislim, kako da kažem, sami početaka su vuku na taj malo neki futurizam. I to je Tesla, u stvari, nekako razmišljao se uvek, što kažu, u neku budućnost, u napred. I sad ta neka spona i veza je nekako došla do toga da ja zaista napravim tu kolekciju 369, inspirisana, kažem, brojima koje Tesla stavlja u prvi plan. I velika mi je čast zaista bila da u Srbiji mogu da posetim jednu kolekciju jednom takvom velikom čovjeku. 2021. ako se ne varam, imao si takođe jednu sjajnu reviju gde si uspeo da dovedeš Olivera Mandića. Svi koji ga poznaju i svi koji su iz ovog posla vrlo dobro znaju koliko je teško sada da se dovede Oliver Mandić, da neće da gostuje, neće da se pojavlja nigde. Da, i Vesna ga inače zna. Naravno, on je, kaže, on je moj drugi tata. On je moj drugi tata. Sve neke krucijalne stvari on mi zaista nekako pomaže i nekim stavovima njegovim, zaista kroz karijeru, ali Oliver ima svoj stav takav kakav jeste, da se 35 godina i više neće, prosto se čovjek pojavlja nigde u javnosti, ali eto, iskazao želju da želi se pojavi na mojoj reviji i da prošeta sa svojim ćerkom Hanom, što mi zaista je bilo drago. Ja sam posvetio tu kolekciju tada upravo njemu i stvarno njegovom tom stilu i toj njegovoj snazi i hrabrosti da u vreme komunizma i tako da kažem, socijalizma i komunizma, pokaže tu jednu snagu tog vizualnog i tog, kada je u pitanju odevanje. I nije, mislim, za džabe što se kaže da je on zaista, to kažem, i svetski dotakao neke zvezde, u smislu da je dobio te velike priznanja, evropska priznanja, kada je u pitanju ova emisija Beograd noću, koje je tada radio Kosta Bulnoševac, čuveni slikar. I tada je, što kaže, on i pričao mi je upravo to da ga je maksimalno slušao, bukvalno od početka do kraja.
Zato kažem, ovo, jako je bitno u smislu da si zaista profesionalac i da zaista prepustiš to ljudima koji to zaista znaju da radi, da nije slušao tada Kostu Vološenca, pitanje je šta bi ovaj napravio i da li bi bio tako moćan, jak i veliki. Naravno, on je, što kaže, i sjajan i ovaj, muzičar koji je napravio ogroman trag. I to je to. Definitivno. Moram da samo da se dovežem, da kažem nešto što nikada nisam pričala Oliveru. Da. Oliver, kad je pravio onaj čuveni album, dolazio kod mene i mog muža na potkrovlje i onda smo slušali, prosto je na nama vežbao te neke prve svoje numere. I ono što je bilo najneverovatnije, pošto on zaista koren svoje duše vuče sa Tare. Da, jes. On nas je vodio, išli smo, znači, na... To je sada dno jezera na Tari, gde smo mi bili sa Oliverom, kod njegovog dede, imao je dvojicu deda koji su sami živjeli tamo na dnu sada, znači jezera, u daljini i tako dalje, i nisu govorili. Ovaj jedan je živo u ogromnoj kući na tri nivoa, skockanoj, lepoj, a ovaj drugi je živo u nekoj, ne znam, nekoj prikulici. I onda sam ja nekako pokušavala da ukapiram taj genijalni talenat Oliverov preko ta dva, tvojice potpuno opozitnih, potpuno različitih umova, ali su bili neverovatni obojica. Dakle, to je koren onoga što je on napravio i što je na kraju formulisao i kao muziku i kao njega, kao ličnost. Saša, moram da vas pitam, obzirom da ste zaista godinama proveli u Rusiji, kako biste ocenili stil gospodina Putina? Da li on zaista... najstilizovaniji. Vratit ćemo se na Putin. Ja bih samo da se nadovežem. Divno smo, pričali smo o stilu uopšte i Vesna je pomenula dve osobe, dva muškarca sa izuzetno mnogo stila, koji su onako, mogu da kažem, u to vreme bili ikone stila, kako bi danas rekli. Jedan od njih je bio, naravno, knez Pavle. Za njega su govorili, pošto mi znamo da plemstvo uvek ima i veze, mora da ima određeno obrazovanje i vojno, u vojnim školama, on je bio također oficir i za njega su govorili da je to jedini oficir koji nikada nije spustio glavu da bi pomirisao ružu, nego bi prineo ružu u nosu. Tako da on je zaista veliki gospodin, bio veliki kolekcionar, čovek od stila i drugi je naravno Nikola Tesla, koji je bio čuven po svojim modelima, belom šalu svilenom, uvek je imao izvežen monogram na manžetnama svojih košulja, na odelima. Ja sam to isto iskoristio. Mi smo se nekako svi našli, jer svi volimo Teslu, život i delo Nikole Tesle. On je zaista onako jedna energija ljubavi i mira. I mi smo se našli, naravno, Vesna, Bata, To Be Tesla, InStyle Tesla, dr. Ljiljana Nikšić iz Ministarstva inostranih poslova. I Ministarstvo inostranih poslova inače počelo početkom ove godine, u stvari prošle godine, u decembru. Godinu Tesle su najavili bili i mi smo napravili taj NT Tesla style, To Be Tesla. Znači, svi smo se ujedinili da bi našu baštinu, on je stvarno naša kulturna baština, naš, promovisali na jedan najljepši način, tako da, a vratimo se na Putina. Putin je čovek sa toliko stila koji uvek zna. On kada ima neke sastanke, on prvo ima savršeno odela, nikad nije ni rukav duži, ni kraći, rama je uvek na mestu, košulja uvek stoji perfektno uz vrat, ima određeni broj dezena, recimo kravata koju uvek nosi, uvek su drugačija. Drugačije su savršene, to su ili blagi apua, znači tufne, ili jednobojne. Ali recimo, kada čeka, u stvari kada prisustvuje božićnoj službi negde van Moskve, on nije u džemperu ili nekoj jakni kašmirskoj. Znači, prema situaciji, kada je sa decom, on opet obuče nešto, znači nije u odelu. Znači, savršeno poznaje modni bonton, ima se odlične savjenike modnog bontona, perfektno je odeven i... Onako, on je... A ko njega oblači? Mnogi. Dobro, da čujemo kakav je naš predsjednik. Svi imaju da, naravno, uvek svoje stiliste kreatore. Pa, mislim, ja ti kažem, jako vidi se da vodi računa, apsolutno. Uvek su to dobri odabrani sa koji, što kaže, prate liniju tela. Drugo, dobri su dezeni,
kvalitetni materijali. Vidi se, jednostavno se vidi, znaš, i da je dobra ovaj, mašna kravata, tačnije. Ovaj, tako da, svaki čast. Da. Ja, ali što se bavimo... može da komentariše evo, stil prve dame, obzirom kako, da ste... Da vam kažem što ja stvarno ovaj, Tamar Vučić posmatram dugo vremena, ali sa nama je bila u Parizu. Da, nosila je dva... Da, sam radio jedno delo, belo. Nosila je pre, znači, pre same revije jedan fenomenalni kostim Bate Spasojevića, da. Beli, sa Teslom pozadi. Da, malo je napravljen. Po mene, zaista, mislim, elegantno jedno delo. Poigrao se. Da, malo su se poigrali, da. A u haljinu je nosila Baronovu na samom tom događaju. Ona je žena od stila nesumnjivog i ono što je jako vredno, moramo akcentovati. Nikada nije nosila tuđe brendove. Ona uvek ima, gde god da ide, nosi naše domaće dizajnere. Zato što to je zaista, prvo, ona je uvek odmerena, prepametna žena, da. Uvek odmerena, s merom uvek govori, da. Tako i izgleda, tako se i obuče. A to je velika pohvala. Znate koji je uspeh bio Jackie Kennedy, recimo, koja je napravila stila, koja je postala ikona stila? Nju su savršeno, ovaj, jer ona je kao francusko, osoba francuskog porekla, Jacqueline Bouvier, francusko, ona je voljela francuske kreatore. Međutim, njoj je neko savršen ovaj, savjet dao i ona je prve svoje inauguracija i kada je bila i uopšte prve kreacije su bile Olega Cassinija, koji je Amerikanac italijanskog porekla. Tako da je ona, znači, u startu ovaj, obukla kreaciju američkog dizajnera, isto kao što je i Melania Trump, naravno to je bio Ralph Lauren na inauguraciji, onaj božanstveni plavi komplet. Tako da svaka pohvala. Da, evo sada ali možete ja da nam kažete... Ali ja bih volila da dodam još nešto. Ovaj, sad, zaista, ja ne znam, ovaj, ne znam za ostale. Znači, sad pogledajmo te prve dame po Evropi i trenutnom svetu. Da malo uporedimo Tamaru, našu Tamaru. Tamara govori diplomatskim jezikom, harizmatično. Sve tekstove piše sama. Ona je mnogo više od onoga što se kaže dama, samo prva dama koja eto, daje akcenat humanitarnim tim dizajnerskim i ostalim momentima i tako dalje. Čekajte, znači, čekajte, moram da vas pitam, da. Komentarišemo prve dame, ali moram da vas pitam, obzirom da smo pričali upravo o Americi i pominjali smo Ameriku, hajmo sada da kažemo bivši američki predsjednik Donald Trump ili naš predsjednik. Ko je bolje obučen? A naš predsjednik je izgodniji. Naš predsjednik je odlično obučen. Odlično stilizovan i jako dobro obučen. Ja mislim da Igor Todorović ga oblači. Ja ne znam, ali odlično. Kogod radi, savršeno radi. Zaista je uvek isto tako adekvatno obučen za sve moguće situacije kako treba. Mislim, ne ulazimo u politiku. Govorimo o stilu. Govorimo o stilu i načinu naravno. Da. Ali pričamo ovde o svim imenima. Da se vratimo. Evo, Saša, vi sad da odlučite se, evo, smo, šta smo rekli. Vučić ili Putin. Evo, da, ja bih izdvojio ženu iz politike koja je uvek savršen stil imala. U stvari, moram da se vratim pre nego što, ajde da kažem, u stvari, Margaret Thatcher, koja je bila u parlamentu u engleskom, koja je savršeno znala kako treba da dođe obučena. Imala je besprekorne tvidane kostime, savršene svilene bluze. Ona, ja mislim, i kraljica su dve jedine osobe koje su uvek znale broš, ni milimetar levo, ni desno, uvek na mestu gde treba da stave broš. Nosile su broševe, ja broš obožavam kao komad nakita i jako sam srećan da se vraća čak i u nekim muškim kolekcijama. A pomenuo bih još i ja sam neko ko je zaista uveo tradiciju modnih revija u italijanskoj, u rezidenciji italijanskog ambasadora u Beogradu 90. godina, kada je jako bilo problematično, kada smo bili pod embargom, veliki korak i veliki da je napravila gospođa Laura Mirjakjan, koja je bila šef defe, odnosno otpravnik poslova u to vreme. I zaista, ona je žena koja je onako uvek imala stila, koja je bar sa svim diplomatama, muškarcima, bila je retka, jedna od retkih žena u diplomatiji, pogotovo u to vreme, koje su bile jako teška vremena za sve diplomate, a i za našu zemlju, imala, ja sam imao tu sreću i se joj oblačio sam, imala uvek male haljine, bilo od tvida, bilo od pliša, kostime, savršene, i uvek je onako znala da ponese.
Verujem da niste ove čuli moje pitanje, ali moram da ponovim Naravno. Pitanje. Verujem da i publika ovde želi da čuje odgovor. Rekli ste da je Putin sjajno stilizovan, rekli ste da je naš predsjednik Naravno. Sjajno stilizovan, ali da sada morate da odaberete i da kažete koji je bolji od njih dvojice. Da li je to problem da nam date pa, takav kako, odgovor? Opet ću ja diplomatski. Ne, ali ne, to je zaista realno. Molim vas, možemo li jedan aplauz za ovu diplomatiju večeras? Inače, ja jako volim diplomatiju i uvek me interesovao protokol. U diplomati. Šalim se. Pitanje je lepo, ali je, znate kako, oni su dva različita, odlični su političari da, jedan i drugi, ali su dva različita tipa muškarac. Tako da muškarca, tako da svako na svoj način je odlično. Ovo je mali, ali ubitačan ovaj. Dobro, da li je teže da se... Da pomene kad je politika u pitanju. Dvojicu stilizovanih vrhunskih političara. Prvo je Nelson Mandela, koga sam intervjusala i pitala sam ga, pošto je on u stvari sve vreme do zatvora, dok je ušao u zatvor, pa je bio skoro 30 godina u zatvoru, kad je izašao, nosio je fantastična odela, bio advokat. I onda je odjedan put prelomio i uvijek je nosio košulje koje potečuju na Afriku. Afričkih dizajnera koji su imali, ne znam, potečali na, znači, materijal na ovaj, životinje afričke, ne znam, lava i tako dalje. I on je rekao, ja sam persona koja mora da afirmiše Afriku i Južnu Afriku i na sve moguće načine nosio je i, znači, modele dizajnirane sa tim elementima afričkog života. I druga ličnost koja je napravila neverovatan, to niste niko ni primetio, neverovatan iskorak u stilu, to je Yasser Arafat. Yasser Arafat je stavio onu njegovu maramu oko vrata crno-belu, arapsku, i dan danas ljudi koji hoće da se malo odrede u tom smislu, oni stavljaju te i njegovi sledbenici. Ali moram ja da se vratim isto na, pošto smo modni vremeplov, na Šaha Pahlavija, Rezu Pahlavija i Šahbanu, njegovu suprugu Pahlavi, koji su zaista onako bili od stila i besprekorno odeveni. Dobro, moram da vas pitam, evo Vesna ima, zaista puno sarađuje sa devojkama, sa ženama. Da li je teže stilizovati muškarce ili žene? Kakve su, Vesna, evo, žene za Mislim da je teže žene, definitivno su žene, nekako raznovrsnija je mogućnost za oblačenje kod žena. Tako je to tako. Da li su komplikovanije u smislu da... To je egal. Zato što i muškarci znaju jako kaprizni da budu. Da li su 2 milimetara duža košulja ili manžetna ili sve. Ja ne radim mušku modu nikad. Vrlo redko sam radio, tako da, ali znam da znaju da budu i oni kap ženama, da ne govorim, ali to i jeste čar, u tome i jeste čar upravo u radu sa damama. Moramo malo da izađemo sad iz politike, imamo tri velike... Ja bih se vratila na neke ličnosti iz naše tradicije, naše, govorimo o temi današnje emisije, pomenula bih najvredniju ličnost naše mode, u istoriji naše mode, a to je Aleksandar Joksimović. Znači, on je prvi koji je odavno u vreme druga Tita, jel, radio je kolekcije posvećene, recimo, Simonida čuvena kolekcija. Znači, on je prvi od svih nas krenuo u afirmaciju istorije. U vrlo teška vremena, pritom, kada je, znači, ljubav ka Srbiji, koja je Jovanku koštala isto glave, a Aleksandar Joksimović, zato što je bio omiljen, voleli su ga i Jovanka i Josip Broz Tito, on je s njima čak, njemu su prve mandarine sa Brioni ostrva dolazile, ja znam, mi smo bili prijatelji, ali on je neko koji zaista volao Srbiju i tradiciju, odnosno poznao istoriju, tradiciju i bio je, ali u to vreme čak nije postojalo zvanje modni kreator. On kada je počeo da radi u bazaru, to se zvalo referent za odevanje. Tako da, Aleksandar Joksimović je doajen i on je ličnost koju zaista treba da istaknemo i ja sam imala tu čast da ga nagovorim, da napravi poslednju kolekciju. Znači, svoju životnu poslednju kolekciju napravio je za finalno veče izbora Miss 2006. godine i posvetili smo je zajedno na temu, tema je bila Vinčansko pismo. Vinčanska civilizacija. To je jedna fenomenalna kolekcija gdje je on od koža, u stvari, skoro nešivenih napravio celu kolekciju i volila bih da naši gledoci vide taj čin i tu kolekciju koja je zaista odvonila.
Evo, odlučila sam da moramo izaći iz ove diplomatije. Nema više diplomatskih odgovora. Mi definitivno imamo tri velike zvezde koje su decenijama prisutne na našoj javnoj sceni. To su Lepa Brena, Dragana Mirković i Ceca. Ajmo sada da čujemo kako ocenjujete. Kako ocenjujete. Evo tri smo odabrali. Elija, može da bude Jelena Karleuša kao četvrta. Ajde da čujemo sada. Jel možemo da čujemo od ove četiri da nam date neki konkretan odgovor? Bato, diplomatija. Jel mora diplomatija? Da, rekli smo izaći ćemo malo iz diplomatije. Ti si mlađi, tako da probi led. Svaka za sebe nekako posebna, drugačija. Mislim, Lepa Brena... Što je rodonačelnik, što kaže nekih elemenata, što kaže odevanja, oblačenja, učešća, estrada. Pa da, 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 bukvalno. Tako da, Dragana Mirković je u svom nekom fazonu, Ceca opet u svom, ali Ceca imala te neke momente kad mi se više sviđala, manje, kažem manje, ali u suštini... Koji su to periodi? Pa meni se jako sviđala kad je ona imala ono odela, kad je bila onako pročišćeno, kako bih rekao, obučena. Meni je ta Ceca bila najbolje obučena, kako da kažem. Šta je manje to što ti se dopada? Pa nekako... Puno ti šljokica i ovoga, onoga, mislim, na taj neki fazon, kako da kažem, ja ne vidim Cecu u tome, ali Lepa Brena apsolutno stoji. Ona je čovjek scene i performansa i moda prilaza, tako da njoj nekako to pripada. Tako da kažem, mogu samo da nekako napravite neke razlike, ali svake za sebe, ne mogu samo da kažem, ova je najbolja. Mislim, Jelena prati apsolutno, kako da kažem, svetske trendove, i ona je dosta smela, ja poznajem tu hrabrost, apsolutno, tako da i Da, ali Jelena zna da napravi razliku između scenskog kostima i privatne garderobe, što je onako za svakom pohvalu. Ona stvarno pravi tu razliku kad je privatno obučena i kad je scenski kostim. Ali oba je nekako profesionalno dobro urađena. Ona ima stila. Ona je nekako najviše, kako da kažem, možda obučena. A što se tiče Dragane, odnosno njih tri, ja ne bih komentarisao uopšte kako su obučeni. Ja moram da izdvojim Draganu. Ona... Njoj može čak i da se oprosti greška ako nekada pogreši u stylingu i sve, ali ona je toliko vaspitana, toliko blaga, toliko divno jedno biće da njoj je apsolutno sve oprošteno i ona uvek onako zrači. Da, kad je Dragana slavila 50. rođendan, zvala me da dođem u Beč i tu su bili prisutni zaista veliki broj ljudi, između ostalog vlasnik Mercedesa, čini mi se, i njen Toni mi je prišao, kaže, Bato, a ja sam ja obukao, mislim, za to veče, imala je više kombinacije, jedno je kupio Toni, jedno sam ja napravio. I Toni je prišao i kaže, Bato, ja moram da te upoznam, jer žena želi da te upoznam, žena vlasnika Mercedesa, jer je oduševljena, zaista, kako sam Draganu stilizovao, kakva je to bila promjena za nju. Zaista, i to mi je zaista bilo simpatično i drago. To bi bila zanimljiva saradnja. Da, da, žena je bila toliko fascinirana tim momentom da se nekom Draganu zaista odvoja neku drugu varijantu i da je zaista djelovala drugačije. Tako da ona može da bude... To je onaj srebrni, jel? Crna haljina. Crna haljina je bila. Ja bih samo jedan drugi rakurs na to pitanje... pošto dugo pamtim, mislim, imam jednu, da kažem, karijeru u javnom životu 33 godine skoro, mislim, dosta je to. Ja bih krenula od njihovog starta. Tako je, ovo je vremeplom, možemo da idemo da... Zaista može da se vidi neverovatan skok. Recimo, Lepa Brena sada je toliko prešao jednu damsku notu. I ona treba da ide ka tome. Jednu eleganciju koja je onako najviše granga. Dobro, ali zna da opet bude i scenična. Znači, opet... Scenična za scenu, ali ovo i kad... I čak gledam je na Instagramu i to pratim, kako se reklamira novi koncert, recimo, ne znam gde je, negde... Sad je pevala, jesu Zagrebu, da imala sjajno odelo. Recimo, šešir odelo koje je bilo decentno, jasno, precizno, fino. To je veliki skok bio od one haljine. Vesna, evo samo da, obzirom da pominjete Brenu i Zagreb i Arenu, kad smo oko toga, da li je Aleksandra Prijović možda naslednica Cecina i kako je ona stilizovana? Aleksandra Prijović zaista ide, kako to kažem, jako velikom brzinom ka gore, što se toga tiče. Mislim, na pevanje neću komentarišem, ali o njoj ne znam, neko je dobro savjetovo. Ona je, koliko ja znam, Aleksandra McQueena kompletno usvojila za sve ove njene nastupe i tu nema greške. I ta linija McQueena zaista
zaista je nekako jako lepo stoji i ovaj, i tu nema prosto Sara Barton koja je izuzetan naslednik, ajde kažem, Meklina i to lepo radi i ovaj, kažem, ogromno je to ulaganje, moram da kažem, to nije što kaže, ali svaka čast i to mi, ja to podržavam. Evo, Vesna, nastavite što se tiče ovog vremeplova i da... Da, mislim, prosto sam se nešto, nisam se setila Lepe Brene koje je startovalo nekim šljokicama, nekim, bila je malo i punačka i to je bilo dosta onako vlascivno sve zajedno, a sada je zaista onako da, za ugled na primadona, što bi rekli, u svetskim razmerama. I ona je, što kaže, neponovljiva. Brene je zaista... Slična je situacija i sa ostalim pomenutim damama. Da je to jedan veliki razvoj koji se dešava pred našim očima. Da. I sad možeš da kažeš ali da... Potpuno, vidi se razlika, samo moram, ja, pošto ja stvarno jesam vremeplov, ja se toga ne stidim i ja ne odričem se ničega što je bilo dobro. Ne stidim se, ja vidim da sam i rekla. Naravno, sam što je bilo dobro i uvek to moram da... Ali ja kažem samo da se setimo, niko ne pomene, ni, mislim, generacije ne bi smele da zaborave mlade. I ko je bila Lola Novaković, i ko je bila Bisera Vendetanić, i Gabi Novak, i... bez obzira da li je samo teritorija Srbije ili nekadašnje ex-Jugoslavije, zaista i Radmila Bakočević, to su bile onako dame koje su zaista znale i umele da se obuku. Ovo je Novaković prvo pojavljivanje na Euroviziji. I savršeno. Da nisi smeo da staviš nikakav detalj. Ako se setimo i Ismete Krvavac i pesme Volela tebe, samo sam ja koja je bila na brzinu. To su 70. Ja je obožavam. Ja je obožavam. Ona ima glas, ima oči, ima pogled crne. Ja zaista volim. Volim njenu boju glasa i sve pesme nje. I Zemljo moja, to je uvek... Iz tog perioda se dosta vidi Ace Joksimović rad. Naravno, to je Aleksandar Joksimović. Isto kao što on Simonidu. On je savršeno u to vreme 60-ih godina, znači potpuno trend tih A rukava, A forme i on nije išao ni vez ništa, on je dao reljef ornamente manastira i on je ponovio u reljefu koji je bio u svili, da, u haljini, koji su samo reljefno se ti ornamenti. Ali to sam želao da kažem, da ne zaboravimo te zaista velike dame naše scene. I da dodam osobu koja je plenila svojim stilom, koji je bio malo razbarušen. Onako da kažem, poetsko, umetničko, slikarski, Olja Ivanjicki. Olja Ivanjicki, koja je inače, ona je prva radila kolekciju vezano za Nikolu Teslu. Da ne zaboravimo, bila je prva. Ona i Mona su da pravi. Tako je. Posle toga smo mi napravili na izboru Miss, takođe smo Teslu, Marija Šabić je napravila kolekciju. I moram da, jako je važno reći, jako je važno da znamo da moramo da zaštitimo Teslu od krađa koje su primetne u raznim domenima. Kad je reč o modi, mi smo registrovali Tesla Fashion na svetskom nivou. Naravno, i trebamo da se borimo. I ti si Tesla ambasador, je li tako? Tesla Fashion, znači je nešto što je sada pod Srbijom i mi ćemo pokušati da u tu proizvodnju kolekcija i inspiracije Tesla da uvučemo strane dizajnere, ne samo domaće. Što više stranih dizajnera pravi kolekciju Tesli. Opšte prihvatljivo, sa svetskom nivou. Evo, pošto ste ubacili Jelenu Karleuš u priču, moramo da se vratimo i na nju. Evo, možemo sada da napravimo tu paralelu i ranije godine i sada između Cece i Jelene Karleuša, obzirom da ih svi dele. Cela Srbija deli se na Cecu i Jecu. Pa dobro, i one su potpuno različite, tako da, pa apsolutno. Različito su u mnogim stvarima i u muzici i u samom korenu. Vrlo je interesantno napravljenu sociološku analizu fanova jedne i druge. Znači, jedno je jedan koren postmodernizam, drugo je tradicionalizam. Znači, i to sad verovatno ima i refleks na odevanje, mada i nema. Nema toliko koliko je. Ja mislim da su fanovi potpuno različiti, a da stilizacija njihova nije toliko različita. To je jako interesantno. Da li je nužno da sve što je lepo mora biti skupo? Pa nije nužno. Evo, sale, mislim, ti ćeš se složiti. Kako je bilo nekada? Da li su bile pristupačnije cene da bi čovjek dobro izgledao? Da li sada možemo za neki... Uvek bitna je osoba i kako. Devojka može da ima haljinu vrlo skromnu koja je od pamuka, koja je mala haljina sa, ne znam, visokom bisera. Apropo ove priče, Aleksandra Prijević je nosila firmiran, to je jako skupa garderoba. Da li može da se...
ima izgleda da tako dobro, dobro. Da tako je sa domaćim dizajnerom. To što je nešto brand i skupo, to apsolutno ne znači da je to i prava stvar. Ne samo to, nego u Kini dizajneri, veliki dizajneri, imaju fabriku koja proizvode garderobu koja je najskuplja, ekskluzivna, najskuplja, i preko puta takođe su vlasnici fabrike koje proizvode za Bublju pijacu. Prosto ne žele da prepuste masovnu potrošnju nekom drugom, a to su približno slični proizvodi. I drugo, postoji danas razlika između sustainable, odnosno održive mode, i fast fashion, odnosno brze mode. Ja mislim da je poenta u materijalu, znači u prirodnom materijalu, i toj nekoj, k tom nekom kvalitetu komada garderobe. Tako da to ne znači da mora da bude skupo i da mora da bude brand, ne znam kao koliko famous, poznat. Postoje najbolje kašmirsku ćebad. Ne pravi ni jedna firma, ni Hermes, ni ne znam ko, koji su jako poznati. Prave kuće iz Škotske ili ne znam, koji su potpuno poznati samo ljubiteljima. Tako da brand, ime i cena nisu uvek dokaz, ja lično sam protivnik skupih brendova, stranih brendova. Mislim da mi svi imamo dovoljno sjajnih dizajnera, treba da nosimo domaće dizajnere. Apsolutno trebamo da nosimo domaće. Louis Vuitton, ko kupuje Louis Vuitton tašnu, taj govori da ne misli lepo o sebi, misli da ako ima tu tašnu redno sa sobom, to da će dobiti neka, na vrednosti, možda, da će njegova vrednost biti veća sa Louis Vuittonom. Ali to je nemoguće. Znači, ne možemo se kititi tuđim perijem i na osnovu toga povećavati svoju vrednost, a ispod toga u stvari je potreba za poštovanjem i za ljubavlju uvek tih ličnosti koje se kite tim neverovatno skupim brendovima. I zaista je lepo što se desi, lepa strana COVID-a, što se ta brza moda, ovo koje je pričao, dovela u pitanje, i mnoge stvari su se stavile na mesto. Ne znam ko je od tih velikih zvezd, glumica iz Hollywooda, rekla da više neće ništa da kupuje. To je bilo vreme COVID-a. Ništa više neće da kupuje, nego će fonda. Jane Fonda je rekla. Neću, kaže, rešila je da ono što ima buduće nosi... Ovo se nakupovala tokom života. Da, se nakupovala više i da ne treba više. Da li smatrate da je... Kod Royal Families isto, ja se izvinjam, kraljevske porodice, neke pogotovo, Niderland i ti delovi, one zaista ponovo, ne po nekoliko puta nose iste haljine, čak haljine koje... I to nije ništa... I to je savršeno. I to tako i treba da bude. Pa zamislite kad bi nakit isto. Znači, nakit isto, to je jedna ta održiva moda, ako da kažem, koja tradicionalno ide s kolena na kolena. Zamislite sad kad bi se briljantski broševi ili tijare kupovali svake nedelje. A zašto je onda to tabu tema u Srbiji? I ovde se zaista često potencira kada neka javna ličnost obuče isti odevni predmet nekoliko puta. I stalno se to nešto provlači kroz medije, da to nije kao... Eto, obula iste cipele tri puta. To je vrlo skorejevički. Nekada... Gospoda su imala 15 sivih odela, recimo, ili da... I sad kako vi znate da je to... Kako napraviti razliku, da. Da, odelo koje je bilo, recimo, mislim, to je sve nonsense. Evo, sad mi pade na pamet Ana Bekuta, koja je, ne znam, jedna pešac komada iz prošle kolekcije. Ona je žena nosila, ali apsolutno na više nastupa. I to je uvek sjajno izgleda. Pa zašto ne? I ona kaže, pa to, pa zašto ne? Pa ne, zaista, prvo je jedna predivna osoba. A zašto ne bi ponela tu haljinu, mislim, više puta na nekim dešavanjima, mislim, ne vidim razlog, i tako bi baš pozdravljeno to, ali super to izbor. Da li vam je uvredljivo kada vas neko pita koliko košta to što ste vi obukli? Mene ništa ni uvredljivo, pošto je kod mene sve jeftino. Mislim, ja to uopšte, dobro, cipele su nekada skuplje, parfem je nekada skuplji, ali ostalo je sve potpuno... Je li to neumesno pitanje novinara? Ja mislim da je jako neumesno i jako nevaspitano i da je to van svakog etiketa, zato što to je nešto što je lično naše i to nikoga ne treba da interesuje. Može da kaže da mu se dopada ili ne dopada, ali cena, ja mislim da je jako degutantno govoriti o ceni. Ja sam imao tu divnu sreću, odrastao sam u porodici koja... Bili su intelektualci i otac i majka. Otac je bio elektroinženjer, radio je projektant, radio je hidrocentrale. Majka je bila arhitekta, ali hoću da pomenem bake. Baka, očeva majka, došla iz Varaždina kao učiteljica, želela je da bude glumica. Pošto je njena majka, moja prava baka, bila kostimograf u pozorištu, nisu je to dozvolili. U Kraljevini je došla u Sibnicu, a deda iz Beograda došla opet...
Ali hoću da pomenem, znači, očeva majka je bila iz porodice koja je zaista bila imućna imala. Moja majka je iz porodice, znači, baka je bila krojač, deda je bio tašner. Ali od obe bake ja sam naučio da kada krenem u školu, i zato sam volao te školske uniforme, odnosno kecelje, da mi smo u odeljenju bili različiti, mislim, u to vreme mahom svi su manje više mogli i sve. Bilo je približno isto, ali nije bilo lepo i ja apsolutno to podržavam, kao što sada postoje deca koje ne mogu sebe roditi i ne mogu da im priušte patike od 200 eura. Ali to može da se nosi u slobodnom vremenu. Meni je uvek baka govorila. Ja se sećam i dođemo sa skijanja iz Austrije. Ja donesem tri olovke. Neki kaže, hoću u školu da ih. Ona kaže, koliko imaš tih olovaka? Ja kažem, pa tri. A koliko vas je u odeljenju? Ja kažem, 32. E pa onda piši tim kad dođeš kući, a u školi ćeš nositi olovku koju imaju i druga deca. Ja mislim da je to okej. Ja mislim da je to okej. Tako se postaje čovek koji se uči pravim vrednostima. I tako biramo i prijatelje. Nije bitno ko se čime bavi, ko koliko ima novca. Bitno je kakav je ko čovek i koliko je tu za nas i kada nam je loše i kada nam je dobro. Čovek je onaj koji je dobar čovek. To je definicija ekonomičnosti. Ali hoću da kažem, ja živim na Brodu i ceo dizajn Broda je bio inspiracija gospodina Lovrića, koji je bio tada predsednik udruženja arhitekata. I napravili smo jednu veliku izložbu na Brodu i tako dalje. Onda smo gostali po televizijama i pitaju me kako sam napravila taj Brod, taj dizajn, koji dobar je dizajn, vidim da je imao uticaja i tako dalje. Ja kažem, znate šta, ono što je najvažnije, sve na Brodu je sa Bulje pijace. A Lovrić dodaje, kaže, nije tačno. E, kaže, kako nije tačno? Pošto ja znam šta sam stavljala u Brod. Bulja pijaca, one daske, to je sve ona bulja pijaca za drvo. Pa kaže, zavesi su sa kineske pijace. Tako, tačno. Znači, hoću da kažem da se dizajn je meni... Meni je dizajn sumnjiv ako se insistira na tim nekim teškim, skupim materijalima. Znači, ideja je sumnjiva. Ideja je najvažnija. Izvini, bila sam veliki dan sa ambasadorom Brazila i on mi pričao o nekim modnim revijama tamo i kaže najnoviji, pričamo o kombinaciji da naprave njihov najbolji kreator kolekciju Tesli, naš jedan, i da pravimo tako i tamo i ovamo te revije koje će filmisati Tesli i Srbiju. A on kaže, znaš šta, ja ne znam koliko je da ti preporučim, imali smo pre neki dan na Fashion Weeku kreatora koji je sve obukao u papir. Znači, svi su imali papirna odela razno razna i naravno u posljednjem onom izvlačenju, i nastupu, oni su svi razbucali te svoje haljine i ostali su goli. Znači, hoću da kažem, to je sigurno privuklo više gledalaca i više, da kažem, iniciralo pažnje nego nešto što bi bila skupa proizvodnja. Pa setimo se našeg filma čuvenog sa Ružicom Sokić isto, gde ona ima tu venčanicu na kraju od papira prave i sve. Pa dobro, da sam zaboravila, ali hoću da kažem da ideja je, kada je ideja jaka, materijal uopšte nije bitan. Evo, vi kažete da ste sami dizajnirali, opremili vaš Brod, obzirom da se vi takođe bavite i dizajnom, interijera. Naš nameštaj je da li je udoban, je li vam se dopada, kako je Musa opremio. Prelep je udoban, a video sam i ko odakle, tako da ne sumnjam, zato što je to zaista firma koja ima jedan odličan izbor nameštaja. E, hvala, drago mi je da vam se... Uvezano za interijer, ali je prijatno, nam je udobno i lepo. Hvala vam puno. Evo imam poklončiće za vas. Wine Stars International, izvolite. Čiprijani. Hvala. Čokoladice, Venki. Da, ako je Vesna, možete da prosledite Saši. Ako nije problem, možemo i ovako. Evo, Saša, izvolite. Evo, samo da pazimo na bubice naše. Tako je, ovako. Hvala. Izvoli. Hvala, hvala. Malo da uživate, da se zasladite. Također moramo da spomenemo naše sponzore, a Botanical Filozofi, ove divne dekorativne sveće. Ja moram da kažem zaista, zato što ja ih volim i ja ih isto koristim. Jel koristite još nešto od njih? Koristim sprej za jastu koji je toliko, zaista
nego kože, obzirom da oni imaju i za telo sjajne. Ali taj fascinantne su sveće, meni isprej za jastuk, i ja sam čak i u mojoj emisiji sam isto pomenuo, ja imam pse, ja volim životinje, bez obzira što me kritikuju, jer nosim bunde i imam uvek komade krzna u garderobi, ali životinje zaista volim. Nisam dvoličan i vrlo su pet friendly, znači oni isto obožaju. I zaista onako utonu u san, ABP je zato što su sastojci prirodnog porekla, to je naš veliki ekološki doprinos našoj zemlji. Bazirani su na, tako je, bazirani na temelju eteričnih ulja i prirodnih resursa, lavanda kao osnovni i primarni sastojak, a u ponudi imaju i dekorativne sveće. Hvala vam puno što ste bili moji večerašnji gosti. Nadam se da nisu pitanja bila baš onako teška. Nadam se da smo bili... Izvukli smo se. Izvukli smo se, ali dobro. Oprostite nam, ako nešto nije bilo kako treba. Vi ste pravi novinar, tako da to je pohvalno. Puno vam hvala. Vi ste definitivno ljudi sa takvim kredibilitetom i sa takvim karijerama da nama je kratak ovaj termin koliko nam traje emisija Život kao takav. Tako je, imamo toliko toga imate da kažete, a mi nismo zaista ni deo spomenuli. To znači da ćemo se ponovo vidjeti. Ja vas očekujem i radujem se ponovnom susretu. Sa velikom radošću. Hvala vam puno. Hvala vama. Jednostavnost je glavni adut svih istinskih elegancija. Naša misija kroz ovu emisiju je da spojimo glamur, eleganciju i jednostavnost. Nadam se da smo uspeli u tome. Budite uz nas ponovo za 7 dana. Doviđenja.